Dobar dan prvo vama i domaćinu, pravom domaćinu i Gračancima. Došao sam ovdje povodne kadetnje, pomagao sam juniorkama i red je da povodne kadetnjama, red i obaveza i dužnost da povodne kadetnjama da uspemo iz ove B divizije da se plasiramo u A diviziju. Kao što vidite sami, devojčice baš dobro rade i od Pirota nismo uspeli baš mnogo da vidimo zato što imamo dva puta dnevno treninge plus teorijske časove, tako da uklapamo se u to sve. I nadamo se danas da će juniorke da u finalu pobede, da se vratimo u tu A diviziju i nadam se da će ove, pošto vidim kako dobro rade i vredno rade, da će i one da se pokažu pravom svetu Gruzije. Kao što rekao na početku, očekivanja su takva da kako rade devojčice i kako podnose, odnosno kako reaguju na komande, ja sam ubeđen da su jako blizu, ne možemo nikada da budemo 100% sigurni, ja sam ubeđen da su jako blizu toga da se kvalifikuju u A diviziju. A to bi nam bio podstrek daljem radu ženskog rukometa koji je u jednom periodu našema, da kažem, sad je dosta zapostavljeno, da sam tražio po 6 nedelja za kadetkinje, za juniorke, predsjednik Đurković i upravni odbor izašli su nam u susret, tako bez dobrih priprema, ne može da se, bez dobrog rada, bez dobrih priprema, nemamo šta da tražimo u srpskom evropskom.